Kad ja budem devojka, hoću tako da vozim. Dobro, ovdje brzajmo. Ovo je bilo spektakularno. Dobre. Samo pegla i krivine. Smrdi guma, čovječe. Ćobe! Dakle vi ste, vi normalni. Vozi se, trkaš, šta ste vi? Ja rekao vi prvi. Da Bog da. Cije, kod šale, čovječe. Snimaš. Šest i pol minuta. Ovako se to vozi. Šta ti najbolji greš? Mamba. Ovaj spust se zove Mamba. Šta te ima je? Pomenite. A ovo ne znam kako se zove. To se zove grabež, ne znam šta drugo da kažem. Ste video ovo? Je neko njega video? Dobar je za vas. Jebi ga za prvi put sad se radi. Ave, kako si već zovu?
Bravo. Eto. Pa. Ajmo Srećkoviću. Ovo je tvoj ispod tebe, ajmo. Ispod njega. Kažem, ovo je njegov ispod. Evo još jednu gumu, ej! Bravo! O, ode ruci, a? Dobar. Ajde, gore. Aj pa nismo vidjeli pad dugo. Ajmo, tu ti je Đuka ispred. 20 sekundi Đuka. Pa jeste ispred. Čekaj, koji je ovo krug? Četvrti? Kako kome? Ko zna Đuki, ono. Čekaj, Đuki treći? Četvrti. Četvrti, ja mislim. Aj, Ovo se bez pola vile, ja? Da. Ajmo! Radnja, ono, znaš, Da. majke mi, teže spustiti ovako nego doze. Da znaš, ali... Ta vila je ključna nego bilo koja. Majke mi ti spusti, evo vidiš, ja volim. Milan, odlično. On tako lepo, Onako, odmereno, on sve izvoza, ali... onako. Kulturno. Stavili ga u stegu. Baš smo se... Ajde, Đuka ti je na 1,2,5, ajde. Ne vredim. Malo više od 2,5. Ma i on sam. Ajde, Aleksa, ti na minut. Minut, Aleksa, Minut, Aleksa, ajde. Ko ide? Ja ne mogu sad. Gore ima... Znači popne se na to brdo. Popusti se gore.